Dobro jutro, dobro jutro, poštovani gledalci, kako ste? Nadamo se da ste super, mi smo ovde odlično. I pripremamo vam jedan zdrav obrok, pun gvožđa, jer mi volimo gvožđe, i proteina. Tako da, za ovaj doručak, ručak, vam je potrebna piletina, jedno pile, nije živo. Barena cvekla, šargarepa, jabuka, malo iceberg salate i malo orašćastih plodova. Dok ja to budem pripremala, Bora će sa vama da komunicira, možete nam pisati različite teme, gde za odmor, gde vi planirate možda na letovanje, već se o tome razmišlja uveliko. Tako da pišite nam kako ste zadovoljni sa cenama, sa aviokompanije su poskupele baš. Jeste, evo ja sam baš našao da pročitam jedan tekst kako da uštediti možda polovinu novca koju ste namenili za odmor. To ću sad da vam ja pročitam. A pre nego što to budem pročitao, ti Milice možda nam kaže šta si spremila da nam kuvaš i da pročitamo posle neku poruku dok ja pripremim ovaj tekst. Evo, spremila sam piletinu i sada ćemo da je seckamo ovako. Jer pravim nam jednu obrok salatu, onako malo jaču. Aha. Evo ga. Samo ću, dok ja ovo iseckam, neću još da... Pričaš. Ovo, neću još da grejem ulje. Stavila sam već da ga grejem, ali ja ovako ću. Znači, seckaš piletinu? Da. Piletinu, pa ćemo to da poređamo onako od gore. Samo ćemo malo da izgrilujemo. I bit će to jedna vrhunska obrok salata, kao što ste me posavetovali, koji ima niskog gvožđe, daje dobra cvekla, jabuka i šargarepa. Ja sam to odlučila da ujedinim u jednu obrok salatu i da napravimo jednu onako salatu kao u restoranu. Da. Kaže, bežite što dalje od skupih aranžmana. 6 saveta za letovanje u svoj režim. E, viš kao da sam znala što... Da, kaže, ukoliko počnete da planirate na vreme odlazak na more, lako se može desiti za isti novac. Organizujete 2 putovanja umesto jednog. Kaže, 7 dana u Italiji za porodicu i za 1000 eura može da vas košta. Evo, objašnjeni su koraci i kako, šta treba. Biranje smeštaja, kako, preko bookinga. Onda pod 2 imate recenzije drugih smeštaja i sve što treba, malo šarma, keš i karticu, obavezno poneti pas i kartice. Da li voditi svoje životinje? Uvijek je dobro imati određenu svotu novca na kreditnim karticama. Ovdje imate sve lepo objašnjeno, možete da pročitate. Ja se nadam da ćemo mi na vreme, kad već znati kad šta, kad je kraj sezone i kad ćemo otići na odmor, a da već vidimo kad ćemo i na medeni mesec. Ako se budemo dogovorili sa našim čelnicima, pa to bi trebalo krajem godine na neku lepu destinaciju. Milice i ja smo izabrali 3 destinacije, pa ćemo da možda izlačimo, vidjet ćemo. Možda da izlačimo ovde uživo u emisiji. Možda budemo izlačili odmah uživo, tako u emisiji kaže. Cmokić za oboje, Tara je naj. Imate jezero, Perućec, Drvengrad, prelepa je pastrvka. Ma sve lepo, idite onim vozićem u obilazak, ide se preko Debelog brda, priroda je... Već tu je fenomenalna pogled na Drinu, srećan put, uživajte, i kremna, naravno. Luka, šta to Milica pravi u kuhinji? Češ još jedno da ponoviš, Milica? Evo ovako, pravimo imunosalatu sa piletinom. Prvo ćemo ovako da malo izgrilujemo piletinu, imamo šargarepu, jabuku, orahe, cveklu, malo iceberg salat i ovog malo javorovog sirupa. Čuli ste, dok Milica to bude spremala, ja ću da se malo i osvrnem na... Možeš ući na Pink RS, samo da vidimo šta je to najsvežije i najnovije ovog jutra. Tako, evo Sandra Afrika kaže, čestamo na albumu. Živjeli smo zajedno godinama, Sandra Afrika otkrila koja je bio njena najveća ljubav, a Emir Đulović šokirao priznanjem, nisam nikad. Šta je u pitanju? Kaže, ko je tvoja najveća ljubav, pitao je Ogen. Kaže, bila sam sa Mikišom od svoje 17. godine, nisam znala mnoge stvari tada. To je klinačka ljubav. Živjeli smo zajedno godinama, kazala je Afrika. Na Burek forumu i to vreme postala je slika Sandre, mene i Sunčice. Bile smo prve devojke tamo. Danas nijedna nije udata. Nadovezala se Stanija. Dobro, idemo dalje.
Vladimir je moj odgovor. Jako je bila veza, kako je bila. Gledala sam drugačije na te stvari u to vreme. Par pitanja sa Instagram. Emire, ko je tvoj najveći strah? Zatvoren prostor, odgovorio Emil Đulović. Znači, najveća ljubav je bio Vladimir. Moj Mikiša. Idemo dalje. Na sve načine pokušava da opravda svoje ponašanje. Ša tvrdi da mi ona i on nikada nisu bili u boljem odnosu, onda ga je Uroš vratio na fabrička. Ne voli ga, kaje se što je ušlo u vezu s njim. To su neke od naslova. Idemo da vidimo šta još kaže zadruga. Marija Kulić kaže, katastrofa je što obeća detetu i ne ispuni. Marija Kulić ne veruje u budućnost Maje i Stanislava. Ona je za Pinky Rex dala svoj sud o Krofakovoj pogaženoj reči. To je nešto što imate da pročitate na Pinky Rexu. A zanimljivih stvari još kaže, kao si u najavi. Prvi susret Slobe i Dare nakon sukoba oko pesme. Gde su oni to sreli, to možda pročitate na Pinky Rexu. Nakon, evo kada će, možda mu pročitamo još neke zanimljive, kaže, sa svih strana su me napadali. Nikola Rokvić je imao jedan peh, kaže, Nikola Rokvić se na hodočašću susreo sa ozbiljnim problemima, u tom trenutku počinje borba za život, a napali su ga psi, čopor, psa, lutalica, ali on je to rešio na svoj način, kaže, rekao je mir svima. I sad je, kaže, našao pravo oružje za njih, a to je hrana za pse koju je kupio i nosi sa sobom. I onda, ako slučajno naleti na čopor pasa, on će da ih nahrani, što je pametno. Evo, mi smo... Tako i s ljudima. Tako je. Naletite na čopor. On kaže da je na tom putu naučio jednu stvar, da na bes nikada ne odgovarati besom. Eto, čuli ste, ima i tu nešto lepo, možda se novo i naučio. On je rekao da on ima te štapove, ponosio da možda se to pročita i kaže, kaže ovako, na bese nikada ne ide besom, samo mir od tog trena mi u glavi odzvanja, mir svima i duhu tvojemu, glave svoje Gospodu priklonite, slava i hvala Bogu. Eto, čuli ste kako je on to rešio na svoj način. Idemo dalje, da vidimo, kaže Tanja Savić, progovorila o vezi sa Mukijem, želi da mu rodi devojčicu, s obzirom da ona ima dva sina iz prvog braka, Tanja Savić želi da se ostvari kao majka. Vi možda nam pišete na 0677003700, ne znam zašto vas nema ovoga jutra, ali dobro, ne znam da li se u redu sa tabletom. Milice, dok li si stigla? Evo, lagano pržimo meso. E, možeš. I sada ću samo probati ovu cveklu, ovu barenu cveklu, koja je fenomenalna, da ja izvučem, a da ne izgleda kao da je neko proliće. Ovde, evo ga. Dosta cvekle napravit ću da ima, da jedemo svi. Evo ga. Dobro. I ovde se piletina hrčka. Koliko će se piletina pržiti? Pa malo. Evo, čisto da dobije ovu zlatnu boju. Da bude sa svih strana onako lepo pečena. Pečena piletina. Uskoro će doći naši gosti. Možete tako, takođe da im postavljate pitanja kod nas, pa ćemo mi pročitati najzanimljivije pitanja. Naši gosti Mili Čolić i Dušica Jakovljević ovog jutra za vas. Tako da sigurna sam da ćemo imati o čemu i da pričamo. Za to vreme može Bora reći kako vas to vreme očekuje. Ne smo čitali? Ne. Pa, vremenska prognoza, ono što smo vam ostali dužni, dragi naši gledalci, kaže, u Srbiji je danas promenljivo oblačno i vetrovito vreme. Ujutru i pre podne na jugozapadu, jugu i istoku sa slabom kišom, a na severu sa sunčanim intervalima. Posle podne u Vojvodini očekuju se lokalni pljuskovi sa grmljivinom, dok će ostatku zemlje pljuskovi biti izolovana pojava. Vetar umeren u košavskom području jak i olujni, jugu i istočni, a na jugu Banata sa udarima orkanske jačine. Krajem dana i toku noći vetar će biti uslabljen od ljudi. Na zapadu i jugozapadu, vetar od sredine dana u skretanju na južni i jugozapadni deo,
a najniža temperatura od 10 do 16 stepeni, a najviša od 17 stepeni na istoku zemlje do 26 stepeni na zapadu. Kaže, a Beograd, ono što nas zanima, kaže da će biti promenljivo oblačno i vetrovito sa sunčanim intervalima, a posle podne u pojedinim delovima grada kratkotrajni pljusak s grmljavinom. Veter umeren i jak, jugoistočni, sa udarima olujne jačine, uveče i tokom noći u slabljenju. Najniža temperatura oko 14 stepeni, a najviša dnevna oko 23 stepena u našem glavnom gradu. A ono što vas sigurno zanima jeste kako nas vreme očekuje za vikend i prema prognozama RHMZ-a tokom idućih 7 dana očekuje nas promenljivo oblačno vreme sa sunčanim intervalima i lokalnom pojavom kiše, kratkotrajnim pljuskovima s grmljavinom. Za vikend i početkom naredne sedmice bit će toplije u većini mesta od 25 do 30 stepeni. Početkom naredne sedmice u košarskom području duvaće pojačan jugoistočni vetar. Tako da se spremite, bit će malo i sunca, malo kiše. Znači, čim je kiša i sunce, može da nas očekuje duga. Tako je, ljudi. Duga, bit će duge. Posle kiše pojavi se duga. Tako da, kao i u životu, tako je, ljudi moji. Da. Reče su mi drugovi, kaže duga bila tuga. A znate tu pesmu? Kako ne znam, kako ne bi znao. Posle kiše dođe duga, rekli su mi drugovi, kad bi kiša bila duga. Pa sa njom ne, pola... Evo ovako, znači ovu piletinu malo ćemo ovako da izgrilujemo. Nešto je podivljala. Ne znam, možda ima puno vode. Da? Jao, juče sam kupila gambore. I onako ja ih odledila. Ono, 300 grama manje. A, pa što nisi kupila u Maxi one što sam ja kupio pa tamo? Pa nisam znala. Ali dobro, dobro, nisam idemo sam dalje. Ali bila je dobra večera za mog muža, ali kako? Tako? Kako nije bila, vrhunska večera, lagana za stomak, lagano sve. Lepo si spavao. Lepo sam spavao. Evo sad seckam ovu cveklicu. Dobro. Pošto nemamo rukavice, ja ću ovako. Znači, piletina, cvekla, šargarepa i onda ćemo izrendati malo jabuke. Da. Kao u restoranu, ali po ceni jedne salate ovde, boga mi, mogu da se najedu petor. Ipak je najbolje kad sam spremaš. Znaš šta staviš unutra, koliko staviš čega. Jo, smela sam se, sad skoro sam naručila neku salatu sa avokadom. Pune vam se ovakve male kockice unutra avokada. Možda ih je bilo 5-6. Možda nisu imali. Ma da, evo kaže Slavica, svaka čast svim voditeljima na RTV-u. Vi ste mi nezamenljivi, pozitivni, lepi. Baš vas volim. Jedno čekam da vas vidim ujutru. I zaborala bi Željka da vas ne menja nikako. Divni ste, uživajte u svemu, jer zaslužujete. Voli vas jedna Slavica iz Vršca. Hvala Slavice, svi smo tu, super, cela ekipa je tu. Vredni, radni, idemo u nove pobede. Dobro jutro, moji ljubimci. Nisam znala da ste sa nama, iskreno. Veliki pozdrav za sve vas. Vi imate najbolju komunikaciju sa nama. Prelepo izgledate. Mici, haljina ti je divna, gde si je kupila? Jo, jeste. Kad bi mogla, ja bi sve uzela iz njihove kolekcije. U pitanju je jedan švajcarski brend. Nije ovo sjeftina. Nećemo da imenujem, nisu mi platili. Ali jako imaju lepe, obožavam ove ovako končane haljine. Malo su skuplje, ali jednom se udajem valjda. Jednom se udajem, Micika naša kaže idemo dalje. Vera Ilić nas pozdravlja, Slavica. Evo, pozdravljaju nas iz Sarajeva, pozdravi za našu podršku i ljude koji su... Odakle nas sve gledate, pišite. S kojih gradova nas gledate, kako je vreme kod vas, kako li živite ovih dana, kako, da li ste, da ne ureknem sebe i ostao, i sve ostalo što se desilo. Dešava, ljudi, ove godine, i hvala Bogu, nisam nešto mnogo ni hijao, niti bio alergičan na polen. Nisi izvalila? To je zato što si se oženio. O, ozveni me, babo moj, žene kakve nigde nema, joj. Niti peva, niti pegla, niti šije, za trojicu ona pije. Ja ne peglam i ne šijem. Šalnice, znate, je dosta... U stvari ne peglam. E, moram pokloniti jednu gospođu što je došla da sređuje stan. I ona kaže... E, da vidite kako ja muke imam, evo. Mislim, ne da je pokloniti, nego ona kaže, a šta je ovo kod vas, kako je, kaže,
čisto sve na mjestu, kaže, ali je Milica pedantna, ja sam mislila da ću naći stan u gorem stanju. Ona imala ni šta puno da radi, osnovno nešto, kaže, pa što ima ovdje se čisti. A Milica meni svaki dan govori kako je prljavo, kako mora da vodimo računa, a došla žena da sređuje, kaže, čisto, sve sređeno, ja ne znam da Milica nalazi te mane. Pusti glasovnu poruku. Ja ludim 3 dana, 4, kažem, Bori, nađi ženu, ne mogu više, treba mi pomoć, treba se očisti, sve prljavo. Žena došla, kaže, ja, kaže, sređeniji stan nisam vidjela. Sve na svom mestu, ali dobro, svaka čast tebi misli na tome, nego, nego ti misliš to zbog kućića i eto, našeg. Pa nije, nego ja, i video si opet juče, ja 3 sata čistila. Pa da, i još juče opet uzela da sređuje. Gleda vas i Beograd, lep kompleks Dunavske terase. Pozdrav za Beograd, Sneža kaže, dobro jutro, sretno Golupčići, dočekat ćete zlatnu svadbu. Pozdrav iz kisnog, kišnog Beča. Kako li je vreme u Beču, u kom ste becirku, šta se dešava tamo, imali i nade da ćemo doći uskoro kod vas i družiti se. Evo, uskoro ćemo da najavimo ponovo gostovanje Bore Santane u Frankfurtu, u teatru, kod naših prijatelja. Ko je Bora Santane? Jedva čekam da dođem. Alles gut Frankfurt. Idemo dalje. Uzela sam i njegovo i zadržala sam svoje. Ja sam halava. Hoću 2. Dobro jutro, dobro jutro. Još jednom svima. Kaže, evo, Milice, dok si stigla, ispričaj malo ljudima. Ja odmorim. E, pošto mi imamo novu organizatorku koja mi donijela ovdje kilu kokoške, dok ja ovo sve ispržim, idemo mi malo da vi džuskate, idemo rukice, nogice, možete malo čučljeve, malo trening ovog jutra da se razrmate, jer tako dajete mozgu signal da ste živi i da ste budni. Idemo, Red Radio 93,7 MHz dok se prži kokoš. Da, nadamo se da ste uživali. Mi se vraćamo u kuhinju, kokoš je spržena. Evo je, ima dovoljno piletine, proteina puno i sada ćemo početi sa salatom. Ubacite lagano salatu u činiju. Kad ste to uradili, ovako savijemo kesu i odmah u frižider. Da mi neko ne izađe iz frižidera. Možda neki novi album. Nekog poznatog. I cveklu smo iseckali. Dodat ćemo i cveklu. Ko odgovori na pitanje koga su zadruži zvali cvekla, dobija cveklu. Evo, ide cvekla. I sada ćemo da izrendamo jabuku. Kaže, Seka Aleksić otkrio o čemu sanja. Kaže, želim farmu, a ne život na Dedinju. Čim sam došao u Staru Pazovu, a ne na Dedinje, sve mi je jasno. Kružila sam se njivama i domaćim životinjama. Sigurno je da mi je Vera pomogla. Jutarnja kafa na nogama u rosnoj travi. Eto, odlično, svaka čas. Kaže, omiljen deo dvorišta u čitavoj porodici ovog gde se nalazi bazen opasan rastinjem iz svih delova sveta. Baš lepo izgleda. Svaka je čast. Ima... Otišla ona u Staru Pazovu, bravo, kraljica. Napravila sebi vrt i bazen i sve. Kaže, o bašti, kokoškama i jagnjićima pevačica sama brine. Jagnjiće ima blago njoj. Bravo, svaka čast. Ti si juče imao kozice. Kaže, omiljen deo dvorišta je, kao što smo rekli, dok mnogi holivudske zvezde žive u izolovan delu grada u Srbiji, se je strada uglavnom gura da bude u krugu dvojke. Ovo pravilo ne važe Seko Aleksić koja je još odavno svoje porodično gnezdo svila u Staroj Pazovi. Eto, bravo, svaka je čast. Tako i ti, Milice, hoćeš ovu guncati? Da. To, čuli ste? Hoću svoj mir i ružu vetrova. I ružu vetrova. Ako ga izazove krofah, zgazit će šakaš. Šta će se? Hoće da zgazi šak, ako ga izazove, da se pobiju. Ali nema tuče, to je sve. Ti što kako je rekao moja Miona? Sad mi izašao neki klip. Ja ne znam, evo. Meni malo hladno, kaže, dobro jutro ljudi, sretan rad. Kišno vreme u Beču, ali ipak me sunce ožarilo kad sam vas ugledao, kaže, GPS Bobby. Gde si Bobby, legendo? A Nada kaže, dobro jutro Borovi Milice, veliki pozdrav za vas iz hladnog Melburna, sve najbolje vam od srca, želim predivni ste. Pa
Hvala, hvala mi također vama puta dva. Čestitaj nam brak, Jadranka Simenović, hvala puno. Mici, Cveko su zvali Maju Marinković. Šalila sam se. I Mirjana isto odgovara, dobro, to je malo šale. Pozdrav za Takija, našeg velikog prijatelja. I da pozdravimo sve drage naše gledoce koji nas prate ovoga jutra. I svi koji žele da isprate ovaj doručak fenomenalni koji nam Milica sprema, ona će vam reći da li je ovo doručak ili ručak ili šta već, ali sigurno sam... Ovo je večera za mog muža. Večera, tako je. Jedva čekam da probam i da naravno sa vama podelim utiske kako to izgleda. Ja kad to nešto spremim, ja kažem, Bori, slikaj to bre. Svi kako sam domaćica. Da. Ako ne slika, otkuda nisam ni pravila. Ali ono što je zanimljivo, kaže ovdje isto da je komšije su osudile Anu Nikolić, kaže ona je sa Raletom zbog para. Zbog kakvih para, ljudi moji, šta je to, zbog čega su njih dvoje u vezi, pa možda se ljudi zaljubili, šta je tu loše. Marina Pavlović kaže, fanovi Vojaža su mi pisali, šta li se tu desilo, ne znam, ali... Idemo dalje da pročitamo, evo da, Goran Ratković, Raleta, Ana je sa njim zbog para, kažem, već neko vreme se pevačica, kompozitor viđaju od nedavno i žive zajedno, odnosno kod Raleta u stanu u suvom centru grada. Deluje da Anu komšije nisu baš najbolje prihvatile, navikla sam na nastanu kulturnog Raleta, pa sam tako mislila da će mu nova devojka kad god bude imao, bar biti kulturna. Ana je nekoliko puta prošla pored mene i nijednom nije rekla čao, dobar dan, doviđenja. Rekla je devojka iz suseda. Eto, čuli ste. E, pa to da vam kažem, ja nekad kažem komšijama dobar dan, oni me iskulire. Svi su u nekom svom svetu, onda posle ja neću ni da im se javljam i tako. Da, evo, kaže, upoznala sam Saletovu devojku, kaže Jovana Pajić, o bivšem suprugu. Nakon razvoda pevač je u novoj partnerki pronašla sreću, Jovana ga je podržala. Lepo je vidjeti Mariju kao majku. Eto. Svaka čast. Nek su ljudi srećni i zdravi, a poruke se nižu. I piše nam Iva, koja kaže, dobro jutro, Bože, koja Melina za vas dvoje gledati, vi ste za mene daleko najbolji. Ljubim vas iz Kišnog Beča, hvala puno. Hvala puno, biba, hvala biba, puno. Biba, kaže, samo da javim, Viber će u nedjelju postati platni. Ako imaš 10 konta na kontakata, pošalji im ovu poruku, na taj način će se vidjeti da si aktivni korisnik i imaćeš plavi znak i ostaćeš besplatan. Kako je bilo napisano u dokumentu, Viber će koštati 0,05 za poruku. Da li je to istina? Veliki pozdrav, Boro, tebi i tvojoj prelepoj supruzi, svu sreću sveta i veliki Boži blagoslov od srca. Želi nam Sadeta. Sadeta, hvala puno. Stavili smo evo ovdje sad. Vidite kako ovo izgleda, sve lepo. Malo ja, jedino što mene što je lično smara, jeste da secka. To imam traumu iz djetinjstva, kada sam morala pravim onu rusku salatu, pa sam morala sve na kockice da seckam, pa su mi govorili nije dovoljno sitno, još sitnije, još sitnije. Pa secka i cijelu noć pravi kolače. Jao, majko Božja. Kao što vidite, ovdje šargarepa, cvekla, jabuka. Tako dodali je. Smo malo ovog javorovog sirupa da to bude onako slatkasto. I sada ovako mešamo. Jeste, evo. Moram da prestanem da se mrštim kad god radim nešto, ja se mrštim. Evo, popravljaju Luka, to javljamo, popravit će se Red Portal. Nadamo se uskoro što pre nije do nas. To znate, eto to, nadležni će to već, da kažemo, i pogledati da to sve spreme. Idemo dalje. Idemo dalje. I kako smo mi to mogli da pročitamo, znate da dugo nismo čitali i večernje novosti, a da vidimo da li u večernjim novostima ima nešto zanimljivo. Ono što nas sigurno sa znanima, kaže, jeste to da ima dosta lepih nekih stvari. Ima, ima stila. A jedino što nismo pročitali jeste da da li se posle dvije godine braka razvodi jedan od najslavnijih parova? Koji? Jennifer Lopez i Ben Affleck. On njoj ne dozvoljava da ga kontroliše. Vidite, njima ne cvetaju ruže. Zvezde donule dan hollywoodskog glamura na 77. internacionalnom filmskom festivalu u Cannesu. Jane i Faye kao dive, a Heidi princeza.
Dobro, veliko srce, baby lazanje. Šta je to, da li će ga Teodora ugostiti, vidjet ćemo. Na, da, evo, kaže... Kada smo već kod Heidi, nismo rekli da je Heidi našla svoj dom. Heidi je našla, tako je, svoj dom. Ona kod je, komšije. Ona je tu u Železniku. Ja kad se odvojim od kućeta, dam ga dva stana pored da mogu da ga viđem. Heidi je kod našeg druga, zgrada pored, tako da nije daleko otišao od nas. Možemo da vidimo kad god hoćemo. Da. A Hani još ne mogu da se odvojim. Kaže, novosti sa sveštenstvom manastira Svetog apostola Tome u Ataru Svilenačkog sela vojska. Molitvama isceljuju, a melemima umiruju. U svetinji, poznatoj po narodnom imenu Tomić, dešavaju se čudesna izlečenja. Od bilja sa Kopanika i Stare planine, sedam monahinja i isušenica prave čajeve i kapi. Eto, to možete da obiđete kome blizu, manastir apostola Svetog Tome. To vam je, eto, i blizu, nije vam ni daleko. Idemo dalje, još nekih zanimljivih stvari, dok Milica ne spremi ovu našu predivnu hranu, ja mogu da kažem da će današnji gost, koji je već skoro spreman, uvek je bio, da kažemo, profesionalac i stiže na vreme, mi ćemo sa njim popričati o najaktuelnijim temama, albumima, dosta pevača koji su sad izbacili, a mi ćemo da vidimo njegov sud, jer on, kao što zato Mili Čolić, u svojim kolumnama estradanja uvek nije imao lake na jeziku, pa ćemo da čujemo šta će da kaže. Stefan Simić kaže, veliki pozdrav za najljepši bračni par, Boro baci burmu u krupan kadar, da zasija kao vaša ljubav. Evo da vidite kako to izgleda. Svaka čast. Eto. Zaklina Cakić kaže, dobro jutro za najbolji voditeljski bračni par. I bračni par također pohvali za serija Balkanskih veselja. Milice i kod mene su komšije jako čudne kao vanzemaljci. Ne kažu ni dobar dan kad prođu. Tako da nije do tebe. Tako je vreme, valjda, svi smo se nekako otuđili. Pozdrav za Leskovac. Jeste, nažalost. Pozdrav za Leskovac. Veliki pozdrav. Živjeli Leskovčani. Da, da, da. Živjeli. Živjeli svi. Idemo. 1, 2, 3. Popi malo vode. Jaj, dok si stigla, Mici? Evo, završavam. Evo, samo još ovako. Mora to da bude kao u restoranu. Znate, ima onaj tip ljudi koji jede onako iz šerpe fazona. Ima i nas koji ne možemo da jedemo ako nije ovako sve lepo servirano. Koji ste vi tip ljudi? Pišite nam na Viber. Koji ste tako? Nema Pavlake. Šta ti voliš, Bora? Voliš da jedeš iz šerpe ili da ti ovako lepo serviram? Pa, volim kad mi ti lepo serviraš sve, onda ja to znam da... Da jedeš. Nema, brate... Nema veze, šta god da ima, bre, pa ko da je bitno, ne mora svako jutro da jedemo pavlaku. Bitno je da si ti se setila da ja volim pavlaku, ali ako je nema, to nije do tebe. Jo, što si nešto divan od jutros. Ja. Stvarno, ili si ja to tek sad primetila? Evo je, salata večera za mog muža. Gotova. Danas sam samu sebe oduševila i iznenadila. Bravo, Milice. Izvolite. Hvala. Samo da vide gledalci kako je ovo savršenstvo od haljine. Ali izgleda sam. Evo, ovako, presvucim. Ali Miljuška, Mici. Evo, stiže. Da li ste videli skoro lepšu? Stiže Viljuška, tamo da probaš da li je piletina dovoljno mrtva. Ana Bučevac nas pozdravlja, kaže, pijem kafe, gledam vas, uživam sa Zvezdare. Tako je, Zvezdara. Zvezdara teatr. Gdje se nalazi Zvezdara, znaš, Milice? Od Zvezde. Tamo žive Zvezde. Da. Gdje mene pitaš, ja ne znam, bez navigacije da odem do prodavnice. Kako je? Ovdje. Tako je. A vi, poštovani gledalci, pripremite se, predahnite na pregledu noći i onda idemo žestoko i surovo sa Milijem Čolićem o estradi. Jedan i 50.
Anita ti je prilazila, to je poanta, da kažeš, a ne da si ti spuštala loptu. Ne znam. Nećeš da slušaš. Ma sisaj mi, bre. Munju je jedva dočekala. Sisaj mi, ljubakala se s njim 6 mjeseci, ma druže. Ma puši, ti puši oko, nije u dupe, bre. U jedna, bre. Ti imaš ta, to jedna, bre. Bre, jedna, bre. Da. Jedna, pizdurino ljigava, bre. Dobre, kukate ko p***am se kaže, stojiš pored Miće ko sveti paragraf, sediš na igristini, tvoja gospođa kaže, čerka ti jalova za svoje bulju zato što... Ma mrž, bre. Svašta i on meni rekao. Ja Miću znam 15 godina. Boli me p***am. Ne, ne, boli. E, boli me p***am. E, doprostim to je. Tako je p***am. Boli me p***am. Boli me p***am. Ne, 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 boli. Čurti, moj nemam. Život, moja stvar, a ti si... I moj život, moja stvar, i moj život, moja stvar, i moj život, moja stvar, moj život, moja stvar, pa ja mogu šta hoću, ti si pljugaš, na mogu vidi, ja da izgovorim, a ti isto za da to gleda bolju, e tako, si mu. E tako, sad se ližete, daj da napravimo zato na prste, što je Lakić za tebe ispo gospodin, stvarno, naravno, majke ti, naravno. Aj napravimo na prste, to je tvoje mišljenje, znaš, moje, neće biti onda da pere, ajmo da napravimo, pa to je moje mišljenje, dobro, a moje je drugačije, ajde napravimo na prste ljude s kojima si ti spustila loptu, a s kojima sam ja spustio loptu. Ajde nabrojimo. Druže, šta si ti naučiš od mene? Ajde nabrojimo. Mrš, bre. Mrš, bre. Marširaj kući nekog, bre, koga hoćeš. Mene ovdje nećeš marširati, budala. Mrš, bre. Odlazim kad ja hoću, dolazim kad ja hoću. Mrš, sisice, raus samo za 100. Slušaj, rause, rause, Mickey Mouse. Kad nema šta da kažeš... Ljugaj, pusti... Dupe, pošto ja ovdje mogu pričam šta hoću. Možda pričam. A onda... U šta ja znam sve o tebi, mačko. Možda mi poližeš u moju, znaš. Ali mene zanimaju samo stvari ovdje. A ti možda ga duvaš. A stvarno, a stvarno, a što ne iznosiš malo? Baš si me za... Zato što... Samo ovdje. Dovoljno mi daj... Ti si... Sa Pljugijanović. Da, ti si... Sa Pljugijanović. Ti si... Sa Pljugijanović. Ovdje vas gazi. Nemaš temu, siso, najako si na mene, pa čim govoriš da ja nemam temu, znači želiš temu. Nemaš, ne. Pa ti sve vreme imaš konflikt sa mnom. Ti imaš sa mnom. Kačavendice, ti si počela problem sa mnom. Ja sam s tobom došao u normalnim odnosima. A što mi ne kažeš da mi objasnim kako da džuskam kad mi umre mama i to? Što da ti objasnim? Pa da mi objasni tvoja žena. Što to malo? Da ti objasnim, objasnim. Pa možda mi popušite i ti tvoja žena. Bo pušiš napolju. Veruj ti meni. Evo je mafijašica, veruj opa, ti pretnja. Meni. Ma može mi se, pljugaču. Pa zato što si slabić. Pa pošto ti zato znaš... Zato što si slabić. Pošto ti znaš ko s kim će se... Slabić. Ti da pušiš. Zato što si slabić. To je to. 1 sat i 55 minuta. Kako će da... Nećem oči. Nećem oči. Ali narod je rekao... Narod je rekao, ja sam tu, ti si... Imala sam ja. Kako bi zlada zlada? Ja bit ćeš zubu. Pa ja imala 2 godine. Misliš da bi... Radi ovoga, radi zubi. Skinula sam. Kako? Krni. Krni. Odlično je rekla da ti da probušiš jezik bolesniku manija. Svoju zlobu, svoju mržnju koju ima u sebi. Misliš da je zlobna, pakosna, zla, pokvarena, odla, sve ona to. Ali je napokon... Ti to radiš sa svakom djevojku? Tu. Za koji si? Suštinski, istinski, radi svoju zlobu, tu mržnju i onda se ispunjava, zadovoljava i napokon... Sa svakim to radi. Punom snagom da pokaže svu moguću mržnju i zlobu koju pošli. Ljak. On se hrani pitanjima. Ko da je bilo? Bravo! Filipa Carova. Evo ja sam najbolji, evo ja sam što radim. Deno, žena, pa prega prevarao Filipa. Čija je sad žena? Čija je sad žena? Ničija. Ja uša je s***valo vesu. Ja uša je s***valo vesu. E, pa ja to kaj... Alo! Prevario me si. Ja mogu kažem da si ti mi pričalo o bratu, o sestri, o sestri. E, tako. Ja ne mogu pričalo čuti više. 1:56. 100% sam sigurna. Vaš, ko ćete da rešavate vi koji ste tako jedni drugima pričali? Ja ću da učem da budem dobar sa svima, bit ću šmeker, pružit ću ruku, a nisam ja rekao da ne... Ja nisam rekao ću biti dobar sa svima, na niko prvi neću dirati. Ja ti kažem da on nema savjetodavce u ovom rijalitiju. A ko je meni savjetodavac? Mile Piniće. Da nemaš Pavo, ne, da nemaš Miča, lepog Miće. Ja ne radim po Mićinu, ali ja volim da slušam njegove savjete jer je čovjek...
Da, zato što se vodi zdravim razumom i volio bih da jednog dana budem kao on, da osvojem porodicu kako je on osvoj i da vaspitava djece kao što je on. Što je problem? Loš čovjek! Loš čovjek! On se pere od mene! Ti se pereš od mene, družio si se, pričaš, pogubio si 14 priča. Ja kažem da svi imaju pravo da se pomera od tebe, da beže glavom bez obzira. Evo ja se pomeram od tebe. Kao i tvoje bivše devojke, kao i tvoje bivši prijatelji, kao i tvoje prijateljice bivše i tvoje bivše kombinacije. Svi beže od tebe, svi, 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 radi u katalogu, šta ćeš s njom? Ko je rekao preko, za katalog? Što lažeš? Ti si rekao. Evo, kune, ti si preko stola si mi pričao pista. Ja tebi rekao za katalog. Da. Ne, to ste vi ovdje pričali i ona se tužila sa Miljanom. Ona se sa Miljanom tužila. Ja sam ti rekao, ne treba da se mirite. A što bi ga onda Sanja sad hvalila? Slušaj me, to su njihove fore, to što se viđaju. Ne, nisu fore. I te priče. U svađi ovdje kad smo bili, Anđelo i ja protiv Sanje, preko pola ovdje... Ljudi, sve govore o vama. Ljudi, sve govore. Ja loš, ja loš, mene ljudi, evo i da me ne hvale. Koga hvali Miljan? Sanja ima lepe reči za Anđela, a za nju, a za tebe nema. Pa naravno, kad će da se pere od mene, od seksualnog odnosa. A što mi se pravi na, onda? Mila, vraćaj, šta misli o njoj? Jaoj! Eto, zato mi ej. Kažem, uvek mogu da vas uvati. Ti pozdravljaš na neki dan pozdrav za Mačoni i Miljana Vraćića. U prošle godine diru ti tatu u imenom i sedeo sam i sjedim. I sad, šta si radio Mić? Nego što ja, ne, ja ne volim da upišem ljude koji su... Koja je razlika? Eto isti smo. Ja kad bih pričao ovdje stvari, važem, šta je ko da meni zamereš, tačno rekao, ja kada, gdje, na kom mjestu, bilo šta o njoj, ja bih govorio ljudima koji ne žele ovdje se spominju. Tako evo ja, ja te stvari kada ne bih radim. Pričala o Anđelu, ali ovo je, je Ivan i ovo što je rekao za Miljana, to se zna. O Teodori, pa o drugarima njegovim, pa o poslovnim partnerima, o mnogim stvarima pričaj. I ljudi koji su pričali za njega. Isto, to... ne poklapa mi se nešto to. A kako mi onda to možemo da znamo ako vi niste pričali ovdje? Ne možete da znate zato što smo se družili. Kako možda znate stvari o meni? Ali ti pričaš što se... Ne znamo, se... ništa što, nisam ovdje se pričao. Ne znamo ništa. Meni se ne vera. Nije, šta mu se vera? Ali nema to. Znamo da on za Teodoru ovdje nikad družno ništa nije rekao. Nije rekao nikad javno. Da. Javno nije. A ti si govorila javno za svoju nije. Bivšu devojku koju si najviše volila na svijetu, yes. Gadosti za yes. Sanju. Yes. Ti si gadosti yes. Pričala za Nitu. Yes. Ti si pričala da je Moniki takava pička. Ti si pričala za Lunu i za narukvice. Kada voliš Sanju. Da, da. Vola Sanju, a dala si narukvice. To si ti pričala ovdje. Ti si ovdje, ja Sanju nisam jebo. Ja Sanju nisam jebo. Ti mi rekao da ti je pušila ovdje. To mi nabacuju ovdje sve. Rekao mi je ovdje da mu je pušila pod jorganom. On kao ti si kara Sanjunog, si ti bio napolje, a ti ovdje sa Lunom. Da, ti si mi rekao to. Čovjek se prao. Njegova mama mi zove. Anđelova mama. Ne mogu da verujem da ste bili sa onim ološem, sa onakvom djevojkom, da vas je posvađala, sve najgore o njoj. O njoj? Da, ti! Nikad o njoj, o Sanji nije pričalo. Jeste, tvoja mama mene zvala, što smo se posvađali, što smo dozvolili. Da mi trebalo da se svađamo i sve. Onda kad smo se Anđelo i ja družili napolju, dok je to bilo vreme kajanja. Ne mogu da verujem šta si uradio. I ti i ja debili. I ja sam napravio to, ovu stvar. Ne mogu da verujem preko stvara. Ja sam rekao da se kajem zbog toga. Kaže meni, ali sad kažem da se kajem. Što sam se kad kajem zbog... Krivo. Došao si. Kada bio krenuo na stranu. Rekao si mi, nemoj da se miriš sa Sanjom. Ispod sam indijanac. Iskoristila te je. Jer sam se okrenuo na pogrešnu stranu. Ona je kurvetina koja se vam okrenuo. A posle toga je... E, to je živa istina. 1:57. Dečko, da me ostaviš na miru, niti ti se obraćam, niti mi se obraćaj. Sve apsolutno preko advokata, tužbe i to je to. Na sudu se vidimo. Za sve ovdje što si izrekao za moju porodicu i ovako što sam udarao, znači za sve advokat sud. Meni se ne obraćaj, niti te komentarišem, niti me komentariši. Mislim, možda radiš šta hoćeš, ja te najljubaznije sad molim. Ne zanimaš me. Sve što imamo, na sud. Kao što vidiš, ne diram te, isto bih te zamolila da me ostaviš na miru. Ne kažem da me diraš, sve što imamo rešavamo na sud. Gdje je ona flaša naša? A ovo što si ga pozivao i dozvao, doći će da ti objasni sve. Evo na sto.
Znači da nas ostaviš na miru, da posle ne bi bilo kukulele. To ti kažem sada pred tvojom devojkom. Jer se, dečko, ne biti ni Bogu narod ovde, slušam se hvaljujući meni. Ovo ti je poslednja sezona učešća. Narod pita i završava Šupinkom. 3-4 puta narod pita, jednom sa mnom, verovatno, jednom sa mnom i sa Zorom, pošto će biti regularni takmičar sa Teodorom i sa kim si još bio u konfliktu. 4-5 puta narod pita i završio si. I sa mnom i s Vinkom. Sa mnom nisu stvari, meni ćeš platiti sve na sudu i vratiti. I za svaku tvoju tvrdnju izgovorenu za moju porodicu ćeš odgovarati.